No, no, ja sam invalid. Ja sam to ozbiljno. A je ozdo živio. Živio je ozdo. Ozbiljno. Oću ja, oću. Ajde, vajte. Nije bio ovo. Vidio se njega i vas u vam sve. Na zdravlje i oso. Živio u tom godinu, sam prenio ja i ti ove godine. Ja? Nikim je pojedan. Ovo da manje ide nazad. Jesi ti Nikola ili oso? Ajde, ovo. Ostao to. Nikola, ja nema nema. I vidi, sad je sve Nikola. On je Nikola. Pa ko je Nikola? Ne, on je Nikola. Ja mislim da je Oso. Ma nije. Okej. Okay. Vi bojite. Ne, ne, sada čudimo na...